I pozdrav svima ljudi, evo mene opet u današnjem klipu nastavljamo sa Europa Universalis četvorkom. I kao što sam rekao, kako se zove, u prošlom klipu, znači ono, napali smo Moskvu, kao što ste mogli da vidite, i bilo je ono, katastrofa, ali dali smo im tu jedno četiri teritorije, ali smo uzeli ovdje jedno tri ili četiri teritorije, ne sjećam se tačno. Tako da ono, nismo mi tu ni malo loše prošli, evo sad je noga i ja mislim, ne. I Mereti je krenuo ovdje u akciju i u ratu je sa Odojevom, tako da mi čim nam bude prošla čast, znači, kad je to tačno, to je 46. Čim nam bude prošlo ovaj primirje, napršćemo ih i uzet ćemo im sve što imaju, tako da ono, da znate da to čekamo. E sad, ovdje trenutno gubimo po dva diplomatska poena svakog mjeseca, ali to je zbog toga što želimo da uđemo u Holy Roman Empire. Da. Ali nam se ne da. Ne da nam se ne da, nego nam se nikako ne da. Zbog toga što Bohemija ima mnogo dobro mišljenje o nama. Ali su čmarine one teške pa će glasiti sami za sebe. Brandenburg također, znači pičketine najobičnije. Znači, ladno sam im dao. Pazi, nezavisnost. Dao sam im sve. I oni ne žele da glasaju za mene. Garantujem im nezavisnost. Već sam se izborio za njihovu nezavisnost. Saveznik sam. Imao royal marriage. Poslao sam im poklone. Ništa kao. Glasit ćemo mi za našeg čmaratora Austriju. Austrija će nas da odbrani. Oni ne mogu sami sebe da odbrane. Će da odbrane vas. Mislim, okej, ja trebam da kažem nekom nešto. Izgubio sam od Rusije. Ali, bar nisam izgubio od Austrije. Kao što je ono izgubilo od mene jedno 50 puta. Skupim vojsko i da je pošaljem, samo da li mogu ovdje u Donju krajinu, mogu, ali prijeću ovdje u Slavoniju, i da sravnim sa zemljom ove, kako se zove, da sravnim sa zemljom, pusti prestiž, daj mi spaj network. O, hvala Bogu. To im samo koliko mi sad treba da... Ne, treba mi ništa. E, super. E, sad smo još i u plusu 1. Ajde, Bohemija, da vidimo. Sa vama ću biti tu u ovom... Kako se zove? Tam nekom kaže primjer. Čedimo ovako. Sad sam tu 655. Evo ovako. Brandenburgu, znači, evo ovako ćemo. Revoke. Da, da. Revokovaću. Sa vama moram da razmislim što ću da radim, ali vidjet ćemo još. To ćete sebi u dupe da nabijete. Samo da znate. 25. jula disolvujem allies sa vama. Super. E, tako. Mrš u pičku materinu, bre, serem se usta. Se serem usta, nezahvalna. E, s vama. S vama sam u savezu i s vama ću ostati u savezu. Niste neka ono nešto posebno državica, ali što da ne. Ostat ću u savezu sa vama. Saksoni, pa i oni glasili za mene. Što da ne ostavim sa njima u dobrim odnosima. Ne vidim razlog da ne ostanem. Evo ovako i vama ću dati ono... Brandenburg, super, evo vama ću sad dati nezavisnost. Super, niste imali do sad, ali ćete je sad imati. E sad, šta ja tu imam? Relations 10. Sa tijerom Relations 10 imam. A dobro. Evo, da garantujem za vašu nezavisnost. Tako.
Jako biste vi glasali sad za Albaniju. Svakako, ono, ne interesuje me. Dobro, glasite vi za koga god hoćete, glasite za sebe, glasite za Albaniju, ali koliko ja vidim ovde, opet će ti smaratori da budu izabrani. Što me ovi ljudi mrze, vrat. Što me ovi ljudi mrze. Aha. Super, Hum mi se sad promenio u protestantsku religiju. E, lepota. Ima nešto lepše? Bolje niste mogli da me obradujete. Dobro, šta sam hteo još? Da, a ovi su me otkrili da ih tu, kako se zove, evo Zagreb ću da vam uzim, i ovako nije vaš, tako, tri dobijam svakog meseca, super, nažalost nisam mogao sa Švedskom da prekinem svaku moguću, svaki mogući, ako mogu tako da kažem, kontakt, nisam mogao da prekinem sa njima, nažalost. Ajde ovako. Ma neću zvati nikog, ne treba mi niko protiv Mađara, mislim. Ljudi su sami po sebi beskorisni. Dobro, im je glavni grad sad. Dobro. Ne znam samo gdje su oni ovo uputili, ali to im je verovatno ono kao neka sigurica. Samo da im uzem i Zagreb i to je to, ne moram ni da se borim protiv njih niti bilo šta. Sad je trenutno Francuska papal kontroler. Okej. Vi nazad u Slavoniju. I bukvalno ovim će biti zauzeta svaka jebena teritorija Mađarske. Nijedne, u stvari mislim da je samo ova ovde teritorija koja pripala ide Češkoj. Sve ostalo je ono. Sve ostalo je moje. Do jaja. Sviđa mi se. Sad moram mnogo... Opa bato! Opa bato, vi ti Albaniju, a? Vi ti njih. Šta oni znaju? Ajde sad ovako, samo da kažem... War score versus other religions. Tako. Kad se ovo završava? 57. Dobro, smanjuje se polako. Tako i treba. Tako i treba, ne sad. Tu mogu to, ali ne želim. Sve kako stojim ovde. Ništa, moram da uradim jednu stvar. Koliko mi to treba? Ma neću da povećavam kako se zove. Neću povećavam ovu glupost zbog toga što mi
Za sad ne kažem da mi ne treba, treba mi, ali mi nije glavni prioritet. Sad mi je prioritet da izbrišem sa mape ove majmune. A boga mi i ove, za jedno 2 godine. Tačnije godinu, 3, 2 godine, da. Jedno 2 godine i napadam Tursku i čistim sve što je Tursko. Super, 100%. Ajde sad čekamo malo samo da bude ono kao fora. O, pa oni nemaju vojsku, imaju 2 broda. A, super, imate 2 broda. Pa nećete ni njih da imate. Ja sad čekamo samo naše brodove da dođu, čisto, ono, da skenjamo ove Mađare, ono, kad ih već čistimo, da ih počistimo, jel te? Da mi prošlo poverenje sa Albanijom, od kada, a? Ne smem da napadnem Albaniju sad, ako napadnem Albaniju napravit ću sranje sa Turskom, a to ne želim. Mislim, neću napravim ja sranje sa Turskom, generalno kao sranje sa Turskom, nego, povećat će se agresiv expansion, sad želim da bude nula, da kad napadnem Tursku, da jednostavno mogu da im uzmem sve. Tako da, ovde ništa od Mađara nije ostalo. I ja pretpostavljam da ne mogu da uzmem sve. Ali, ko će to formirati? Slobodno vi formirajte koaliciju koliko god želite, kad vas ne bude bilo, možete formirate šta god hoćete što se mene tiče. Možeš formirate bre, ne znam bre. Stvarno možeš formirate šta god hoćete, iako vas neće biti više. To su sve teritorije koje ste imali i Mađarska je uklonjena sa lica zemlje. Da, povećalo se malo, ali ne znam. Znači, ovo će skupo da me košta. Ovo će skupo da me košta, ali dobro. Bože moj. Mora neki put da se platite pelo nešto. Ništa, to je to. Sad samo malo da oporavimo našu vojsku i... Ono, bit će to lagano. I čim budem završio sad sa ovim... Pazi ovo. Britanija je postala Papal Controller. Dobro. Au, pa toliko o tome da ste vi saveznici. Toliko o tome. Pa, pazi što Austrija ima lepo mišljenje o meni. Pa ja nemam o vama. Zato što ste emperor. Hoću ja da budem. Yeah. Više, znači više ovi ni za Bohemiju ne glasaju. Prestiž. Polako, ali sigurno da očistimo i to. I taman još 2 meseca, tačnije još mesec dana i izlazimo iz ove, da kažemo, krize i pičimo polako. Trebamo da promenimo religiju. Negde, da, u Humu, onu protestantsku. Naravno da ću da inkludem i subject. Ma niste to. Bože, gde je? Dobro, dobili smo manpower, što je super. Oh, shit!
ovo nije trebalo nikako da se desi. Hteo sam da vidim ovu mapu na koje se to na T, brate, zaboravio sam na koje slova mi se uključuje. Ovo je super, sve je to super. Sem ovog. Ovo nije trebalo da se desi. Formirala se Rusija. Sad sam ga ispušio. Sad sam ga ispušio zbog toga... Ujebote kakav naslednik, 662. To ima da forsiram samo tako. Ispušio sam ga iz prostog razloga, zato što, šta je ovo 63. brate? Zašto je meni opao diplomatic reputation? Zbog čega? Čekaj da stavimo ovako. O, vidite tu rat protiv Šveđana. Opa bato, sad će Šveđani formiraju Skandinaviju, samo ja nisam formirao Commonwealth, brate. Strašno. Ne trebaju mi fortovi, spustio sam ih. Je li dobro, mi ide. Šta sam hteo sad da vidim? Da, zašto ja imam manje jednu diplomatsku reputaciju? Dobro, rebešte tamo pičku materiju. Nije dobro, brate. Do 46. Dishonored Allies. Zašto Dishonored Allies, brate? Šveđani me zvali, šta koji kurac? Znate li šta se desilo? Ja sam mislio da sam stopirao igru kad sam išao... Kako se zove? Mislim da sam stopirao igru kad sam išao... Da jedem. Međutim, meni je igra ostala uključena. I samim tim što mi je igra ostala uključena, mene su Šveđani zvali da idem u rat sa njima, na Dansku. I ja to nisam prihvatio. I to će sad da mi se obije o glavu. Zbog toga što nisam prihvatio. Tačnije, već mi se obilo. Mi se ovo daljalo na 63. Zbog toga što sam izgubio jedan diplomatic reputation. Šta mi je misija? Austrija, aha, da bre, da, ja imam tu misiju, ko zna od kad. Dobro. Zašto me vi... Super! Neće glasati za ove, kako se zovu. Sonite, to neko već glasa opet za Austriju. To je već bilo glasanje, pretpostavljam. Ali vi ćete glasiti za sebe. Vi ćete glasiti za Brandenburg. Eto, to dio vi za Brandenburg. Strašno. Prosto strašno, stvarno nemam reči. Ovo ću ići na to da dobijem ovaj manpower, recovery, speed. Jer samo mi to preostaje. Skupio sam, boga mi, dosta ovih, kako se zove. Skupio sam dosta... Dosta manpower, tako da ću najverovatnije da napravim još jednu vojsku. Znači da mogu da ih napravim još 20. Toliko imam mesta. Znači bit će 10-10. Dobro.
strašno. Kako mi sad krivo, to nije normalno. Ma vidi ti ove imertiti što su oni raširili, brate moj. Znači, raširili se kao neka epidemija, ali bukvalno. Znači, kao neka epidemija, ono, neka najgora moguća. I niko im ništa ne može. Da, naravno, mi smo najjači na cijelom svetu. Jel te, najjači smo. Kako stojimo sa Turcima? Sa Turcima stojimo super. Sa Turcima stojimo i više nego super. Sa Turcima stojimo tako da čim se bude napravila sva ova vojska koju sam stavio da se pravi, koja se završava za 20 dana, ja idem u napad na Tursku. E tako stojimo sa Turcima. Čisto ono, informacija radi. Opa, Great Horde, bato. Njihovi pobunjenici, a? Super. Nema više ništa se pravi. Znači, to je sve. Pošto se sve to završilo, ajde kako stojim sad ovdje. Stojim super. Stojim odlično. Odlično. Evo, mogu da revokujem vas. Čisto da bih mogao da objavim rat Turskoj. Koja je već u ratu sa Mamluksom. I sa Kiprom. I sa... Ko je beš ono... Evo vi. Hejac, kako već, nije ni bitno. Super. Ja, bože, glup sam. Ja sam zaboravio da ja nemam ovaj... povod da ih napadnem. Nemam, ali niko ne kaže da neću imati. Boga mi, imat ću to vrlo dobar povod. Da ne stojim loše ni malo. Naravno da nećemo, ostat ćemo katoličke vere, samo tako. Dobro, završamo ovo u Humu. Još malo. Evo, gotovo je. E sad, pa ništa, šta mi drugo preostaje, polako pa ću da da menjam se, šta drugo da radim. Moram da promenim religiju tu gde jednostavno to mora da se uradi. Evo da vidimo kako stojimo mi. Sa prestižem stojimo mnogo loše. Imamo 8 prestiža, što nije ni malo dobro. I odustao sam od toga da postanem... Dobro. Okej. Okay. Odustao sam od toga da budem emperor. Ko vas jebe? Imaću sve ostalo. Nebitni ste, čao. Ali, nemam povoda da napadnem Turke. Aj, moram da uštedim. Sranje, brate. Sranje. Znate, kad ću ja da uštedim da unapredim vojsku?
Nikad. 1-2-6-0. Ali bih mogao da idem ovako. Imamo 4-4-8-5. Šta znam. Izgledi su odlični, bar što se mene tiče. A vidim da su Šveđani ispušili protiv Danac i baš mi je drago. Eto, to im je... Ja, ne, brate. Ne. Da, ne vezi. Idemo ovako. Tako. Eto, super. Ovaj... Baš mi je drago, to je moj način da im kažem hvala što su me, ono, sjebali za Rusiju. Mislim, ono... Jel me zajebavate? Brate, mili. Bohemijski conquest na Linz. Taman sam skupio vojsku. Taman sam skupio sve, brate. Ali sve. Ništa, ajde. Mora se vratiti. Šta da radim? Ja ne mogu drugačije. Ako je tako, tako je. Bar malo imamo vremena sad da skupimo da unapredimo ovaj... Kako se zove? Deset prestiže ili sve ovo? Sve ovo zbog toga što mi sve ovo mnogo više znači nego 10 prestiža. Imaću prestiža dovoljno. Samo ne znam dovoljno za šta, ali to nije bitno. Aj, ništa, izgubit ću to, ajte, nema veze, nije bitno. Ne, vi nećete u Linz. Tako. Super. Kaj je? 64. Brate, mili, nikako da spusti to. Stalno kad god pogledam, to je za 20 godina, brate. Tu pičku materinu. Možemo da idemo, ne, idemo u Linz. Idemo u Linz. Zato što je tamo bolje. Genoa napada Tursku. Pa ima ljudi da vas pojedu, bre. Da ste vi normalni, bre. Ne, ostavit ću ja, pazi, 666. Ostavit ću ja ovako, bolje mi je. Dobro. Linz je pao. Ajmo ovako. Imamo Tirol. Jer nigde drugde ne možemo. Im da li mi ratujemo i protiv Salzburga? Ne. Znači, im samo mapu. Mapu ratu. Znači, Siena... Baden, Brandenburg. Brandenburg. Okej. Okej. Mogu slobodno da kažem da mi se sviđa to što vidim. Mislim to što vidim da je Brandenburg uključen u cijelu tu priču sa tim ratom i tim glupostima. A sljedećeg mjeseca ćemo i ovo da upgradimo Combat Within. Cavalry Fire i Infantry Shock. Super. Ništa bolje. Ništa bolje. Sad će da im padne polako sve. Dobro, Napoli. Napoli idu u rat protiv Turaka. O, jadni Turci. Prosto, ne znam. Nekako mi ih bude žao. Oni ljudi nema s kim ne ratuje. A dobro, protiv Mamluksa vode.
protiv Genoje, to je Genoje i Venecije vode, mada ništa drugo nisam ni očekivao, i protiv Napolija su onako na nuli, zato što je tek sad počeo rat. A da sam im još i ja objavio rat, pored svih njih, oni bi ga ispušili tako slatko da to nije normalno. A boga mi, ja ovdje gubim dosta para. Mislim, po 5 svakog meseca. Za sve ove silne fortove koje imam. Bože gospode. Ajde, više ovo da padne, pa da idemo dalje, vrat. E, tako, to sam čekao. Dobro, idete tu, a vi idete ovdje. Vi ćete se premestiti tu. Mislim da je to što se tiče Austrije. Da. Ovdje ne mogu ništa da uradim. Siena. Nešto ovo kad mi bude došlo ovaj, kako se zove, do stotke, pa da povećamo glupost. Nešto mi ima mnogo, pa da, vidim ja da mi ide nešto mnogo sporo. 0,59 svakog mjeseca pravi. Imam još 2 godine da pravim Spy Network da bi mogo da napadnem Tursko. Nema veze, tamo mi je sad ovo olakšalo zbog toga što sam u ratu, pa mi se nekako uklapa jedno s drugim. Inače, veze ne bi imalo. Samo da kažem, kako se zove, Litvani, da je na njima da zauzmu ove stvari tu za mene, dok ne dođem ja gore. Jer kad ja budem došao gore, neće im biti prijatno. Nikome. Treba bi da pošaljem nekog u Sijenu. A boga mi... I ovdje malo brodova. Mislim, kad su već Austrijanci tu, da ne bude da mi blokiraju fortove. Ne ide. Šta, excellent. 50 administrative power. I više nego excellent. I više nego excellent. Da ja ovo overim za svaki slučaj. Ti ćeš sad batice da imaš koliko tu već? 25? Do jaja. Ajde više, brati, ovaj Tirol u pičku materinu. A dobra, Litvanija me poslušala. Kad je imamo one silne gluposti? Ovo je do 46. 20. april. Super! Još malo. Još malo. Bože, Bože, gospode. Mrzim kad se ovo desi, ne znam zašto se dešava, ali zabaguje mi igrica i bukvalno ono... Bude, what the fuck? Kako se drže Turci? Protiv Mamluksa su počeli da gube, ali protiv Genoe i Napolija vode za sad. Inače, opa bato, Španija aneksovala Aragon. Nema zajebancijevat.
Španska Sicilija. Inače, van ovog igram sa Sicilijom i mogu da kažem da sam se malo proširio tu i zauzeo teritorije na Balkanu. Ne znam zašto, ali kad god imam priliku ja zauzmem Balkan, zato što je nekako, nažalost, naše države najlakše zauzeti. Prosto ne pružaju nikakav otpor kad ja sa jednom malom Sicilijom mogu da očistim Bosnu i Srbiju. Napravili su nas stvarno kao da smo ono najgori. A realno bili smo bolji u ratovima od 90% tih, ajde kaži, debila oko nas. Dobro, da vidim mi dalje, da vidimo samo... dobro, Austrija je pala. E sad bi trebao da zauzmem to tu i ovo ovde. Znači, to tu ide ovako. I jel ostao? Da, vas 26 idete ovde. Projede tu. Da ja zauzmem šta sve može se zauzme. Boga mi, gubimo dosta para. Gubimo mnogo, mnogo para. I Kipar, bato. Dobro, Turci vode bre u svakom ratu bre. Vidim kako se oni drže ovde. Vojske, Otomans, 37.000, nisu loši. Nisu ni malo loši. Evo ću da uradim samo još jednu stvar. Samo da vidim gde su. E, ovako. Da, napravim brodove gdje god je to moguće. Zato što će mi trebati. Nema više mornare. Ne znam, nije bitno. Da napravim što je više moguće brodova zbog toga što... želim da posle kad napadnem Tursku da jednostavno da budem spreman. I dalje nas mrze, iako su postali Rusi, i dalje nas mrze. Mislim, logično, sad nas još više mrze nego što su nas mrzeli, ali... Očekivao sam da se to bar za nijansu smanji. Ovaj rat se privodi kraju, to slobodno mogu da kažem. Mislim, šta ovaj Baden ovde može da radi? Bukvalno... Ta šaka jada od teritorija što im je ostalo... je pri kraju. Evo, čak smo... Opa, pa stani, kad ste vi već tu gore... Hajde, zauzmite ceo onda Brandenburg, što da ne, mislim... Kad ste već ovaj deo što sam vam rekao zauzeli... Ja, Boga mi, nemam ništa protiv. Super. Nemamo više Royal Marriage sa ovim... sa Šveđanima. Tako da, eto, možda mogu da sklopim neki nov savez. Tako nešto. Dobro, se mi ovdje držimo. E, i vi sad idete tu. Čak što više držimo se odlično. Dobro. Ovo je ovdje pri kraju. Pa bukvalno, eto, šta je ostalo? Ostala je Siena. Ostalo je tu malo Brandenburga. Ne zanima me što nemam vojsku više. Ostalo je to malo Brandenburga. I to je to. Ja bi nešto od tih, tu, te dve ili ove dve, nešto od toga. Grad, Skarin, svejedno. Do jaja. Ali ja ne mogu da im objavim rat, to mi je problem. Dobro. Znači sad je na red došlo Braničevo. A idemo ako manpower, recovery, speed. Zašto? Zato što nam neverovatno mnogo treba. Dobro, nešto je palo, palo je ovo ovdje. Okej. Možete se vratite nazad kući.
Dobro, sa vama je već završen rat. Slobodno, slobodno, samo vi napadnite, evo. Evo, dolazim i ja malo da ratujem. A, jel može? Pa naravno da može, što ne bi mogao. Brandenburg je pao. Mada iskreno ništa drugo nisam ni očekivao. Jedino je Siena ostalo da se drži, ajde manje više dobro. Čak ni vojsku više nemaju, imaju 3000 vojnika i to su, pretpostavljam... O, da, to su ovi ovde. E, može ovako. Opa, 60-te, pa ovo sam... Opa, pa sad smo na plus 5, bato. 60-te. Nemo šta, Šveđani ga ispušili. Da im nije, to jest da smo mi ratovali s njima, dobili bi do sad rat, znaš koliko puta, tri puta bi do sad dobili rat. Ništa mi nisu dali, ej. Bohemija mene zove u rat, ali oni mene mrze. To mi jeste stvar. Oni bukvalno mi iskoriste ono, samo da dobiju šta žele i to je to. Kao. Ajmo Slavoni. To je to, kraj rata. Ništa nisam dobio. A reform has been revoked. A result of recent war, emperor has forced to reform. Dobro, emperor gets one diplomat. Volim ovo. E sad ja lepo, to volim da vidim. Pa, aj ovo ćemo da uzmemo. E, tako. Vas 13 ovde. Vas 16 ovde. Vas 18 ovde. I vas 25 ovde. Super. Imamo 623 recovery, to je 623 ljudi svakog meseca. Tako da je to super, divno. Imam samo da uradim jednu stvar, a to je da uradim ovo. Super. Kako napredujemo? Ovde i dalje, 64. stoji, a? Zar malo pre nije bilo 60. Ne znam šta je to. Nije ni bitno, svakako. Sve smo bliži i bliži. Tako da ono, polako ali sigurno idemo ka tome da ih uništimo. Nego šta se ovde dešava? Army maintenance, dobro, ajde ok, to kapiram. Ajde fleet maintenance, i to isto kapiram. Fort, brate, na fort mnogo trošim. Sluše, najviše trošim na vojsku. To mi je ono, 21, brate. Ali... Ajde da vas vratim ovde. Evo, ovaj Milan će da izbriša te Veneciju, ono. Neće biti uopšte. Ja se iskreno nadam da su Turci... Ajde samo ovako malo dok... Kako se zove? Dok malo... Ono, prikupimo para. Mada neću ovde prikupiti ništa. Ja sam ovde u debelom minusu i dalje. Iako disablujem fortove, ja sam u minusu. Ne u toliko velikom, ali sam svakako u minusu. Ali to je najviše zbog toga što... Trebam...
vojsku da obnovim. Za 2 meseca će biti bolje. E ovde, šta još želim? Dobro. Ali uzet ću ovo, za proizvodnju, jer nemamo puno od proizvodnje, ali je dobar deo. Ono, 9 zlatnika, nije to malo. Znači ovako Smederevo. Što da ne. Koliko treba, 150? Okej. Idemo sad. Turska je u 2 rata. Mamluks je dobila, koliko ja vidim. Ali. Vidim kako stoje sa vojskom. 40.000, pa dobro, nisu nešto jaki. Da bre, ja imam Kosovo. Što ja ne bi... Stani, nemam ja samo Kosovo. Da, ja imam 2 provincije sa ovim. Što ja ne bi uzeo ovako? Ajde, eto. Te sam ga malo pre video, bre. Evo. Što to ne uzmem pa malo da podgrejemo ovako? Da je Kosovo sad. Tako. Naprimer. Da dobijamo malo više od tog zlata. A ne samo tih 3,60. Koliko će se sad promeniti situacija na kraju meseca. Sa 3,62. Na boga mi 4,75. Što je super. Sviđa mi se. Mislim da je Turska spremna. O da, ne samo da su spremni, nego čekaju samo kad ćemo da krenemo. Stani. Vi tu imate vojsku. Možda... Razmislit ću. Ali svakako, vidjet ćemo ovako. Napad na Tursku. Nemaju saveznike, naravno. Bohemija bi ratovala. Možda. Ajde vidimo s njima. Kako oni stoje. Su malo iscrpljeni od rata. Ali ako im pošaljamo neki poklon... Za jebi bre. Ja treba platim... Mnogo da bi oni došli. I na kraju bilo je da se napadne Linz. I na kraju Linz nisu ni zauzeli. Ono kao. Evo ga ovde. What the fuck, zašto smo ratovali? Zašto sam gubio vreme? To meni nikako nije jasno. Nije mi jasno što se ovom Francuskom dešava. Šta, ovde pustili nogu, ovde pustili ruku i ovde ruku i nogu. Šta, i ovde im kurac visi. Šta, koji kurac? Pa visi stvarno. Gledao, ovde ništa nisu zauzeli što oni obično trebaju. Ovde ne, ovde ne. Mislim ovo... Ovdje uzeli kao Navaru i Riođu ili kako već. Da fuck bre. Što se s vama ljudi dešava? Definitivno neću doći da ratuju. Ali... Bar sam probao. Okej, zaboravio sam da su oni ovde, iako sam ih video malo pre, da im kako su oni ovde imaju veću i disciplinu, boga mi i moral, i to mnogo od nas. Ali, mi možda nemamo quality, ali zato bavimo imamo quantity.
Opet 666. 64. Da, kao što sam i rekao. E, a ovo je, svaki rat su do sad dobijali, mislim, svaki rat u ovih proteklih koliko, 4-5 ratov, koliko god su ih imali, svaki su dobijali, ali ovaj boga mi neće. Ovaj boga mi neće i ne pada mi na pamet da im pustim bilo šta. Ovde samo rešimo ovako. Ne znam kako su došli do te odluke, baš Dalmaciju da mi napadnu, ali dobro. Ako vi mislite da je to cool. Boga mi nećete. E, boga mi nećete. Ja kad vam kažem. Nećete. Samo da vidim nešto. Uff. Kakvog ću lidera sad na 50 ovih da uzme. A, bože, to je strašno. Ajde, Ajde vidim kakve sam sreće ovdje. Boga mi izgleda sam loše sreće. A ja se vratim pre nego što oni uzmu ovih 22.500 vojnika i useru mi se u život. Sam ja iskreno trebao da idem ovako. A ne, oni će ovdje izgubiti svakako. Dobro. Super bre. Ma ne to. Ne ni to. Aha, dobro. Super. E sad samo da uradimo ovako. Molim! Na 54 tradišana, brate, ja dobijem nekog koga možeš na početku igre da kupiš, ono kao. I to ne da ga kupiš, ono, poklone ti jednog takvog, da ga imaš ono kao za ukras, za uspomenu. Dobro, oni ne stoje najbolje sa vojskom. I to vidim i ja odavde. Čim su se ovi naši, boga mi ovako slatko, zaleteli. Samo da ja ne upadnem tu u neku zamku. Oni jadni ne znaju gde će. Oni bi prošli, ali ne mogu. Super. Kako oni stoje sa manpowerom? Nemaju ga. A imaju 38.000. Dobro. Spar svakog vojnika kog izgube... To je bolje za mene.
Dobro, gdje je taj jedan? Ovamo gore. Nek dođe i tu. Strašno, brate, još nisam zauzeo teritorije. E, sad ne znam odakle da ih čistim. Gdje prvo da počnem? Ako ih očistim odavde, bit ću mnogo blizu Mamluksu. Mislim, to mi se sviđa, ali mi se ne sviđa. Ipak su oni tu među prvima. A i rivali smo. Mislim, to je dobro, ali opet i nije dobro zbog toga što su jaki, brate. Jaki su pičku materinu. Vas ne mogu da pozovem za 6 života. Da dođete ovdje. Tako? Da, 47, 47. Distance war. Strašno. Super. Mislim da je ovo ovdje dobijena borba. Jer ne vidim razlog da izgubimo. To jest, ne vidim način da izgubimo, ne razlog. Očistit ću ovo ovdje. Bože gospode, koliko sam u minusu, pičku materi. Dobro, idemo ovako. To što oni više nemaju pristup nama. Ajde izađem malo iz tog minusa, brate. I nemaju ni vojsko, to što im je ostalo, to je. To malo što im je ostalo, to je. Ne, bre, Napoli će mi uzeti teritorija ovdje. Ajmo ovako, idemo da im uzmemo Ankaru. Koja im nekim čudom nije glavni grad. A šta jeste, brate? Strašno šta mi se dešava s ovim protestantskim... Aha, ovo ovdje im je glavni grad. Okej. Super. Čišćenje. Strašno koliko loše lidere dobijam.
Znao sam da će to da se desi i izgubit ću ovde zato što imaju jebeno jaču vojsku od nas. Imaju manji moral, ali imaju veću disciplinu. Jer realno mislim da će izgubiti. Ajko već idemo vamo, ajde da uzmem to. Ali nisu izgubili. Litvanija to. Da li nema možda? Imam, dovoljno. Da se otarasim toga i da uzem malo vojske nazad. Nije malo, ja ću ovim da napunim ono rezerve do kraja. A treba mi to. Ne, vrat. Morat ću podignem fortove opet, jer... Jel te? Ljudi su se uputili negde. Super. Krv će pasti. A boga mi i Ankara će pasti. Koliko ja vidim. Tačnije, pašće Turcima sve. Oni su u ovaj rat ušli odmah, mislim, čim su ušli, odmah su izgubili. Tačnije, nisu oni ušli u ovaj rat. Ja sam ušao rat sa njima. Oni kad su prihvatili ovaj rat, kad jednostavno, kad se im objavio rat, automatski tog trenutka su izgubili. Šta oni imaju? Oni će sad zauzeti to tu i možda još tako neku teritoricu i to je to. Šta oni imaju? Nemaju ništa. E sad je meni pitanje šta ja da uzmem? Šta ja da... Koje teritorije ja da uzmem? Mislim, ja sad imam opasnu ideju, na primer, eto. Oni ovde više nemaju brodove. Dobro. Ništa, vraćamo mi naše brodove tu, pa ono... Ćutećemo. Imam opasnu ideju, da im sad, na primer, uzmem sve do ovde i da napadnem ove Imertiti. Ali, opet, ne imam ništa od toga. Hoću da napadnem Tursku, hoću da im uzmem sve što imaju. Samo ne znam sad na kom kontinentu, to je problem, da li ovde na Balkanu. A mislim da je bolje tu, jer kad budem spojio sve, jednostavno bit će tako. Ovo je malo glupo da bude ovako. Tako da eto, bit će to na ipak Balkanu. Čistit ćemo Balkan. Moj ovo, idemo ovde. O, hvala Bogu, pa je Ankara pala. Aj, kad već moram ovako da reagujem, znači, strašno. Dobro, zauzeli su oni meni ovde nešto. Nije ni bitno. Ne mogu oni zauzmu toliko koliko smo mi zauzeli njima. Plus više nemaju manpowera niti bilo čega. Znači ovo što im je ostalo to je. Pao krv, pao je. Ah, pa sad će sve polako da padne. Još malo i glavni grad da im padne. I ono. Znači 18 mjeseci. Ajde, beži tamo.
E sad, uzet ću to, nema veze, smirit ću ja ovo Brexit nekako drugačije, nije bitno. E sad je pitanje samo da ja idem na diplomatic ideas ili da idem... Da li da uzem diplomatic, da li da uzem ove... Ovdje ću dobiti dosta diplomatske reputacije. Ali ću ovdje isto dobiti jednu. Ovdje ću dobiti tri. A ovdje ću dobiti jednu. Isto tri, isti mi kurac, tu ću da uzmem. Neću ove, kako se zove, neću ove military da uzmem zbog toga što nemam ništa od njih. Aha, moram da ostanem dok se ovo ne zauzme. Mislim da tu padaju. Da mislim, uveren sam u to. Isto kao što će sad i njihovi brodovi da padnu. Ovdje više nemaju vojsku. Tačnije, uopšte nemaju vojsku nigde, sem ovo je ovdje, ovih 20.000, ali oni su nebitni. Jel mogu ja ovo nekako da... Mogu. Eto, super. Aha, oni su ovdje. Nije ni bitno. Samo da im zauzem ja ovo ovdje dole i mogu ja to polako da već da pustim. Mada iskreno što, a možemo da sačekamo i ovo ovdje. Kad smo već tu. Kako ovdje stojimo, 64. i dalje, znači 14 godina. Mnogo je, brate, mnogo je 14 godina. I ja. Do 52. moral of armies. Znači, pada nenormalno. Dobro, oni su bukvalno... Bukvalno izgubili sve. Oni više nemaju... Nemaju ništa, imaju samo ovo što su zauzeli. Ali i to se oslobađa sad. Tako da... Bukvalno nemaju ništa. Nemaju bar brodove. Su im ostali bar brodovi. Nemaju ni brodo. E, kad je Turska bez brodova ostala, odmah sam sve u igrici uradio. Znači sve sam u igrici uradio kad su i oni bez brodova ostali. Strašno. Aje, vi pređite ovdje da zauzmete to više. Jao, pičku materinu. E, sad idemo ovdje. Ajde više, u pičku materinu. Evo, 28%. Ništa, paš će meni glavni grad, koliko ja vidim. Paš će meni glavni grad, ali baš me briga. Neću više šaljem bre ove ljude bre, pojedoše mi sve pare bre koje sam imao. Da imamo mi kako mi stojimo sad ovdje. Ko formira koaliciju? Turci. Postoji neki fin način da im kažem da me boli kurac. Evo ovako. Postoji fin način da im kažem da me boli kurac. Ako ostavimo ovo... Mamluks. Mamluks mi pravi problem.
Baš me zanima da li će da formiraju koaliciju. Eto, baš bih to voleo da vidim. Znači, to je ono što ja imam da kažem. A vi sad kažete šta god hoćete i kome god vi hoćete. E, tako. Brate moj, ja sam ga ja ovde najebo over extension 124%. Šta mi se tu najviše isplati? Ajde, ovo. I više nemam. Strašno. Dobro, ovo će polako da se vrati u normalu. Dobro, neprijatelji su mi Rusija i Velika Britanija. I ja tu mogu da stavim za rivala Francusku. Pa stavit ću Veliku Britaniju, što da ne. Nebitni su. E sad ovde na Balkanu je ostao samo krv. Ono, od tih, ajde kaži. Ajde, ali njih ne mogu ni da računam. Dobra, i to je Tursko. To nije ni bitno. I ostala je Albanija. Bar što se tiče Albanije, tu mislim da nećemo imati nikakvih problema. A zašto mu uzeo ovo? Da bih mogao da objavim rat Imertitiju. Molim lepo. E sad ovako. Bohemija. O, naravno da ću prihvatiti, što da ne. Onda, s kim tu još? O ne, to je to. Sve ostalo je okej. Dobro. Baš me zanima da li će neko formirati. Da, sa ovim... Kako se zove? Sa Tunisom treba malo da povećam relacije. Čisto da me ne bi ono mrzeli sad baš. Preterano, ali će s njima sada se smanji ovaj aggressive expansions veoma brzo. Ne bi me čudilo kad bi Turska već počela da formira koaliciju protiv mene, mada ne znam samo s kojim državama, jedino bi mogli da formiraju koaliciju sa Mamluksom, a Mamluks i oni su ono krvni neprijatelji, tako da sumnjam u to da bi mogli da formiraju koaliciju sa njima protiv mene. E sad ovde me sad zajebava to što nemam diplomatic reputation. Znači, diplomatic reputation mi je na nuli zbog toga što... Kako se zove? Ne to. Ovo sam te. Poland. Bože, šta sam napravio od Poljske? Ej! Još kad se budem spojio s Litvanijom, pa to ima da bude bolest. To ima da bude, znači, boleščina neka teška, ono. Ja ne znam šta će ovo da bude. Dobro, s vama smo završili. Samo više ne moram da povećam relacije. Boga mi, Rusija... Rusija se širi. Ni ne treba nam to na Napoliju. Ništa, ljudi, onda to bi bilo to. Nadam se da ste uživali, evo ostavio sam ovaj veliki pogled za kraj. Samo da smanjim malo, koliko mi to treba. Dobro. Da smanjim malo ovo za vojsku, čisto tipa ovako, da dobijemo malo para, da se vratimo u igru, pa ćemo mi posle lako da vratimo tu šta treba i kako treba. Znači, evo, čisto da vidite ovako iz daljine malo kolike teritorije sad imamo. I ja to čisto probajte da zamislite u glavi. Mislim, nešto da zamislite, evo, vidite i sami kako ćemo tek da izgledamo kad se spojimo s Litvanijom. Znači, bit ćemo strah i trepet svima. Jer, već jesmo. Već jesmo. Evo. Znači, 912, 902 na development, po ovom čudu, kako već, na ratingu, u stvari 902, a na developmentu 1109, samo je Ming veći u developmentu od nas, nažalost, ali, bože moj, koga boli ovo. Gdje to imam pobunjenike? Brate, gdje nemam pobunjenike? Gle, ovo, kokalista ovih koji se bune.
Strašno. Prosto da ne poveruje čovjek. Oni dalje imaju ovaj agresiv expansion prema nama, ali dobro, nije ni čudo. S obzirom koliko smo se proširili. Ono. E sad, mislio sam da vam kažem odmah za sljedeći klip, da naprćemo Albaniju, čisto ono, eto, da očistimo i to tu, jer smeta mi. Gde su? Au, bura, šta ih je u pičku materiju. Ništa, ja idemo ovako. Tako. Ovdje možemo nešto da očistimo, možemo na 52, čekat ćemo još, nije problem. Samo mi se podigne moral, šta su oni, Hungarian separatist. Strašno, brate, mili. Još sam i inflaciju dobio, pa super, ili ima još nešto? Ili ima još nešto? Ima. Evo su ovdje, razbiše nas ljudi, brate. Razbiše nas zato što nemamo moral, znači, ljudi nas pojedoše. Plus, sad moram da podignem i ove fortove, naravno sve. E, sad bi bila tu dobra stvar. A neće, ne znači mi ništa, ne mogu da stignem do ovoga. Super. Evo sad čekat ću još jedan mjesec i napašću ove ovdje. I boga mi sad ću imati jedno dosta, jedno baš baš dosta vremena da, kako se zove. Da se bavim pobunjenicima. 8, 29, 30, 31, da li će se dopuni, a? Hoće. Super. Super, to sam hteo da vidim. Da im kako ja stojim ovdje. Niko više ne žele glasa za mene. O, niti vam tražim, sve ću ovako da vas ja zauzmem. Ono. Niko drugi. Zabole me baš. Da im kako stojim tu. Super, ovdje dobijamo rad, dobijamo i gore. Super. Nema više pobunjenika tu. Biće ih sad ovdje u Bugarskoj. Negde. Što je problem? Ja sad im samo... Gdje imam? 21! Sad čekat ću još 2 mjeseca i... Ono... Očistit ću i to. Gle sad ovdje kad izgubim, brate. Gle kad izgubim. Neću da izgubim. Ma oću, brate. I lost. I sad oni imaju pun moral, brate. Ništa, kad to sad zauzmem... Idem ovdje dole. Ja nemam drugi način. A vidi ovi pederi. Neće se vrate ovdje da pomogu. 65, 68. Ne mogu zbog toga što su sad tu pobuni. Jebate. Strašno. Strašno. Prosto nemam šta da kažem. Gle, ovo, još mi baguje ovo. Ili ima još nešto? Draga moja igrice. Dobro, to ne mogu. Ajde, uzet ću ovo i ono, ajde, smanjit ću valjda nekako nešto. Kud znam. Pičku materinu. Jel vas ima još, brate? Ima, bre. Gle, šta ih je? Sad se svi bune, brate. Sad nema ko se ne buni. Ništa ljudi, ajde, to bi bilo to, vidimo se u sljedećem klipu, ja ću najverovatnije da ovdje save-ujem i neću da igram, u sljedećem klipu ćemo se izboriti sa svim ovim napastima, malim bubašvabicama, tako da vidimo se u sljedećem klipu ljudi i nadam se da ste uživali, kao što sam rekao u sljedećem klipu zauzimam Albaniju i smirit ću sve ove gluposti ovdje i onda ću čekati da se aneksuje Litvanija i tek kad budemo aneksovali Litvaniju krećemo sa ostalim pohodima. Za sad ostaje ovako. Evo sad bih mogao još ovdje. Diplomatic reputation. Da li to da radim, a? Stability već imam na maksimumu. National tax modifier.
Pa hoću 15% National Text Modifiera. To bi bilo divno. Eto, hvala lepo. Ništa ljudi, kao što rekao, to je to, pa se mi vidimo u sljedećem klipu. Ćao! And the beat drops out. Yeah.